Ovako, ovo je priča o bratu Manetu. Većina vas je ili na Instagramu ili na nekim drugim društvenim mrežama čula za vest da je naš brat Mane imao tešku saobraćajnu nezgodu. I ja ovim putem želim da kažem par reči kako ja mogu da doprinesem celoj ovoj situaciji i da naravno šerujem GoFundMe kampanju koju su pokrenuli njegovi prijatelji uz odobrenje porodice, kupljuju sredstva za Manetov oporavak. On je trenutno dobro, koliko sam ja mogao da saznam, bio je u teškoj situaciji, sada je okej, imao je operaciju i sve vesti o njegovom stanju možete da vidite na ovoj stranici. Evo ovako. Pošto mi imamo našu grupu, eto da kažem, motovlogera, Redline je bukvalno za jedno veče sklopio sajt za maneta.com, na kome možete vidjeti sve informacije i imati link kao GoFundMe, ka GoFundMe stranici. BikerBuy je imao ideju da dana prodaju svoju kolekciju Ducati motorića i sam novac od te prodaje ide za oporavak. Onda smo razmišljali o nekom skupu, došli smo na tu ideju da... Eto, imali smo taj predlog da radimo ove stikere sa hashtagom za Maneta i kada bude bio taj skup da sav novac od ovih stikera i nalepnica ide opet. Onda sam došao na ideju da ja dam, tačnije stavim, imam par ovih jet kaciga, retro, koje mi samo stoje i skupljaju prašinu. Okej, jesu moje, jesam ih ja radio, ali ovo je, eto, takav trenutak da mogu da ih stavim na prodaju i sav novac od ovih kaciga ide za Maneta. Također sam razmišljao i ovu dasku za longboard da stavim i da taj novac ovdje. Gledam da skupim sa svih strana što više mogu, a što se tiče ovih kaciga i svih tih informacija, bit će sve na Instagram. Eto, moj neki predlog je 50 evra za kacigu i 50 evra za dasku, to je nekih 150 evra. Skupio sam neku količinu novca na deviznom računu, uplatit ću i to. I ovaj video, da, i to želim da kažem, ovaj video neće biti monetizovan, isključit ću najverovatnije komentare, ali svaki sledeći video bit će monetizovan i sav novac od moje male, ali opet kakve takve zarade od YouTube-a ići će Manetu do kraja njegovog oporavka. Tako da svaki video ide monetizacija, idu reklame i sav novac ide dogod to bude bilo potrebno, a za kraj ništa, bacite pogled na GoFundMe stranicu, ukoliko ste u mogućnosti, please bacite eto neku donaciju, ukoliko ne, bar šerujte. Što se tiče humanitarnog skupa, sve na ostatku ekipe, to je još uvek u fazi dogovora, bit će. Nalepnice sam počeo da radim, ko želi može ovde u Beogradu da me nađe, eto, i kupi, ko želi, nešto nisam razmišljao poštom da šaljem, tako, jednostavno ovo je video koji sam morao da snimim pre bilo kog narednog videa, pošto mi je baš onako beda da se kezim u kameru, dok znam da je Mane. Ja sam optimista, ali sada u ovom trenutku je najbitnije da svi mi damo sve od sebe. Mislim, maksimum svoj. Eto. Dve kacige, daska za longboard sa mojim starim logom. I smislit ću ja još nešto. Eto, imamo nalepnice za taj skup. I da, od sada pa nadalje,
svaka reklama koju budete videli na ovom videu, znajte da ide za oporavak maneta. Tako da, please, imajte razumevanje. Hvala. Da li si slov ili bez lov, da li je brilj ili moje, moja brać, nema moje tvoje, moja brać, svoju braću vole, moja brać, znaju šta je beda, kada nemaš ni za hleba, moja brać, tu su kada treba, moja brać, svi su kao jedan.